Pa nejednakost između dece različite boje kože. Prvo pomislim da se neki smeju nekome zato što ima, na primjer, manje novca od njih ili zato što je drugačiji. Da, jedno od druge su dete iz drugog odeljenja nazvali Romom zato što je davnije boje kože. Jedno što je došao iz škole gde najviše se školu Romi, gde se najviše školu Romi. Ali neki Romi možda nemaju kao Srbi uslova, nemaju za patike, za odeću, nemaju za knjige i tako to, ili u društvu im je teže da ih Srbi prihvate, neki ih ismevaju i tako to. Pa imala sam zato što imam drugaricu koja je lošeg materijalnog stanja i u školi bi se njoj smeli zato što bi nosila jeftinije, na primjer, patike od ostalih. Ili jeftiniju trenerku i onda bi rekli kao haha ti nemaš pare, ili kad smo imali dečaka koji je Rom u odeljenju, oni bi se njemu smijeli zato što ima tamniju kožu od ostalih. I onda bi pričali kao nemoj da sedneš na tu stolicu, on je tu sedeo i tako. Neka kazna ako bi se diskriminisali ljudi jer su svi ljudi međusobno jednaki, bilo da su siromašni, bogati ili drugačije boje kože. Ja bih možda uvela neke kao radionice gde bi se razgovaralo o tome i deca bi možda tu edukovala. I neko bi našao način da spreči tu nejednakost, da se ne ismijevamo drugima.